Tara Simov zapenila, jezivo urlala na Dejana. Tara Simov je nastavila da se svađa sa Dejanom Dragojevićem, iako su svi pokušavali da je smire jer je Stefanu Kariću slava i nije vredelo. Ona je sve vreme vikala na Dejana. Jel mi to hvala, ja ti titrala 3 meseca, a ti mene da nazivaš narkomankom, vikala je Tara. Ajde Siktar, nisam te ništa pitao, rekao je Dejan. Ja tebi da ćutim 3 meseca, nju ne vređam, a ti se tako ponašaš, sram te bilo, mene je tvoja majka grlila, a ti se ponašaš tako, vikala je Tara. Tara, skloni se od njega, drugaru ti je slava, vikao je car. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.